Košarkaši Kraljevačke Sloge ostvarili su prvu pobedu u ABA 2 ligi. Beli su u meču trećeg kola u balonu koji se igra u Sarajevu pobedili domaći tim Spar Siliđa rezultatom 84-72. Kraljevački košarkaši su od prvog minuta bili u vođstvu koje u jednom trenutku iznosilo i 20 koševa razlike. Sve je u igri polena Marka Dimitrijevića funkcionisalo jako dobro i pobeda nije mogla da izostane. Oni su dali sve od sebe danas, mislim da je prelomila utakmicu iskustva. Kad smo mi već otišli na 15-20 razlike, onda je tu bilo lako da se privede utakmica kraju, obzirom da smo zaista mnogo iskusnija ekipa od Sparsa. Ja bih čestitao, ako mi verujete, dao bih ovu pobedu samo da se ovaj dečko iz Sparsa nije povredio. Eto, ako mi verujete, imao sam takva iskustva kao igrač, to je jako tužno za tako mladog igrača, želim mu što brži oporavak, dao bih ovu pobedu ako mogu samo da se on oporavi. Najzaslužniji za trijumf Sloge u regionalnom takmičenju bili su Đorđe Simeunović i Dimitriju Sandervud sa po 15 poena, kapitan Stefan Matović je postigao 13, a Jovan Stamenić 11 poena. Kod Sarajlija Harić Đurevac je postigao 14, a Harun Zrno 11 poena. Sloga trenutno uz pobedu ima i dva poraza iz prvog balona. U narednom kolu u sredu od 21 čas Sloga igra protiv Podgorice, da bi učešće na ovom balonu zaključilo u petak, takođe od 21 čas, kada će rival biti ekipa TFT Skoplje.